Htio sam da ispričam na brzaka jednu priču. Trenutno se u Brnu održava festival vatrometa, Ignis Prunensis. To je festival koji se u Brnu održava već dugi niz godina, ja mislim da preko 20 godina. Nemojte me držati za reč, morao bi da proverim. Festival se održava trenutno zato što je pomereno zbog korone i svega. Ja mislim da on treba da se održava ranije, ako se ne varam, negde u proleće. Međutim, zbog korone i ovoga svega održava se sada. I obično taj festival ima takmičarski deo i onaj, što kaže, deo kao revijalni, ne znam. Ja sam pokušao nešto da snimim slika, međutim, zaista nije bilo moguće s ovim telefonom i sa ovog položaja gde sam ja bio došao. A ja sam došao na kamenolom koji se zove Adi. To je jedno brdo iznad Brna, stari kamenolom. Tu se nalazi TV radio odašiljač i odatle se pruža fenomenalan pogled, znači, prema gradu, prema svemu. Ali ono što je vrlo bitno jeste da je dosta daleko od samog centra grada, pa je malo problematika kod toga ako nemate neki fotoaparat sa zoomom ili nešto, ne može dobro da se vidi. Pošto je ovo bilo samo kao prvo veče, četvrtak veče, da je bilo nešto, da su puštali vatromet, ono finale treba da bude generalno u subotu, tako da ćemo definitivno u subotu ići tamo. Jako puno ljudi je bilo, jako puno parova, od 7 do 77, što kaže. Došli su, poneli su ćebenca, poneli su piće, mislim toko čeka ko dobar dan, znači bez da nešto piju nema tu ništa. Vatromet je bio koncipiran tako da ga prati muzika. Znači, orkestar simfonijski je svirao i to se uklapalo sa samim vatrometom. To je uživo prenosio radio. I onda jako puno njih je u suštini ponelo telefone i pustilo je radio, pustili su direktno FM radio. I bukvalno ste slušali uz tu muziku, to ispaljivanje vatrometa i celu tu koreografiju. U jednom momentu sam ja skontao da sam jedini ja došao sa telefonom da bi snimao. Da su u suštini oni svi došli da uživaju u trenutku. I oni su stvarno svi sedeli i uživali u tom trenutku. Prvo je šla himna državna putem tog radija i onda je počela muzika. I svi su onako ćuteli, uživali u tom trenutku. Onda sam ja jednostavno ugasio snimanje, sam shvatio prvo ništa se ne vidi, drugo jednostavno kvarim taj trenutak. Gledao sam i shvatio sam da se oni svi maze, vole, grle, inače oni su poznati po tome da nemaju problema, znači oni se povate u sred gradskog, na sred ulice. To što se vole, to znači vole se kao udovac i udovica pred smrt što su se sreli, znači to je strašno. Zaista vrlo lepo, znači svo vreme sam slušao, pošto nekoliko njih jednostavno pustilo radio preko telefona. Slušali smo tu muziku dok je to trajalo, nekih 11 minuta je trajao ceo vatromet. Kad se to završilo, onda se prolomio aplauz i polako smo se onda pokupili i sišli smo sa brda dole. Poenta priče jeste, uživajte u svakom trenutku ko možete da uživate. Dok nismo došli u Češku, generalno nisam video da toliko ljudi mogu da uživaju, znači da toliko mogu da budu rasterećeni bez problema, bez nekog stiska, znači da se slobodno grle, vole, ljube, vataju, što kaže, u javnosti i svuda, evo, i da iskoriste svaku moguću priliku da jednostavno uživaju u tome. Koristite slobodne trenutke da uživate sa voljenim osobama. Život brzo prođe, vrlo brzo. I nemojte da vam jedino što posle kad se priča privede kraju ostane na pameti ono ružno. I da vam ostane ono nešto, Bože, šta smo sve mogli, a nismo. Ne bi mogao da predstavim moju mamu i tatu da tako nešto su mogli da izvedu. Ne moju mamu i tatu, mnoge mame i tate, babe, dede u Srbiji da tako nešto mogu da izvedu, nažalost, zato što nas je život toliko zgazio da nam više ništa nije u životu bilo bitno, osim da se preživi, da se svako zavuče u svoj trenutak. Eto, da ne bi duljio, što bi rekli Hrvati dalje, i da ne bi gnjavio, to je to.